godina kada sam odlazio iz Kragujevca, uvek sam razmišljao šta će biti kad mi odemo. Bili smo oni koji smo bili aktivni, kao i u svakoj crkvi što ima. I šta će biti sa crkvom i dokle će crkva trajati. I jedan stari brat mi je kazao, nemoj da se sekiraš, Bog brine kad će da se crkva otključa i da se zaključa. I preko jeste, ali da li će biti ljudi? I pre mesec i nešto dana, kada sam bio zadnji put u Kragujevcu, jako sam se lepo iznenadio da su, oni su baš, to je bila prva subota posle unutrašnjeg renoviranja. Ali ono što je bila je 13. subota, imali smo svetu večeru tamo, i što je interesantno, bilo je tih starijih ljudi, koje ja znam kao još dečko iz crkve, dečak, koji su ostarili, koje je neke možda i teško prepoznati, ali oni su mene prepoznali. I ona druga grupa ljudi koje ja ne poznajem, me najviše obradovala. I ja sam se tada sedeći u crkvi, tada je bio prisutan i blagajnik iz južne crkvene oblasti, dečko koji se rodio u Kragujevcu, Zelenkapić, i njegovi roditelji su dolazili i još jedan prijatelj, močnik, Zdravko, a ja kao momak tada sam se jako oko njih trudio da oni ostanu u crkvi, jer oni su počeli da dolaze na evangelizacije, a sećam se tada da kad god je bilo prilika koga ćemo zvati za evangelizaciju, to je bio kandidat moj pastor Lune. Mi smo imali 78. 79. godine evangelizaciju tamo. I tada sam sedeo i gledao u stvari da zaista Bog brine o svojoj crkvi. Ja sam pitao, prao sam noge sa bratom Zelenkapićem, mlađim, i pitao sam ga, kaži mi kako je u drugim crkvama, u Svetozarevu, u Ćupriji, u Paraćinu, u Kruševcu, Kraljevu. Pa kaže, isto kao i ovde. Kaže, preko sve one su otvorene, kaže, sve su otvorene, svud se radi nešto, renovira, nešto se, svuda se događa, pošto on ide subotama u crkvu tamo, posećuje. U kojoj meri? Ali ono što me raduje i što sam imao prilike da vidim, da zaista Bog brine za crkvu. Možda nisu uvek naša očekivanja da to bude onako najbolje, da to bude toliko mnogo više ljudi kao što bi mi želeli, ali ono što je činjenica, crkva radi, opstaje i funkcioniše. Imao sam tada i drugo iskustvo koje sam doživeo, to je da sam prvi put posle dugih godina, niza godina, imao prilike da svedočim svojoj sestri, za koje se i crkva moli, sestri od tetke. Prošle godine kada sam bio, ja sam video da ona puši puno i da jako loše izgleda i kazao sam jer, sestro moja, treba da prestaneš da pušiš, prvo što treba da... Ne mogu, bato, ne mogu, nema, ništa to neće da bude, ne mogu, ja sam to navikla i ja bez toga ne mogu. I samo posle par meseci je dobila dijagnozu raka pluća i to je taj rak koji je najgore vrste zbog pušenja. I sada kada sam bio tamo, ona je održala sve pet terapija, hemoterapija, i sad kazao sam je, pa ti sad bolje izgledaš nego prošle godine. I istina, mnogo bolje izgleda kako je prestala da puši, iako je bolest. I eto, brate moj ide u manastir, donese neke lekove, sada ona se stalno moli Bogu i majci Božjoj i Svetoj Petki i tako dalje i tako dalje. Ja sam samo kazao, zašto se ti moliš onima koji su u grobu? Znamo, Isusova majka je dovela spasitelja na svet, ali ona je umrla. Nama treba živi spasitelj. Preko ljudi se u Srbiji sa slave sve svece, to su bili ljudi verni, ali svi su mrtvi.
Zašto niko ne slavi živog Boga? Ali rekao, da li ste čula da se u Srbiji da bilo ko slavi Enoha, koji je živ prenesen na nebo? Ili Mojsija koji je umro? Ja nikad nisam čuo u Srbiji da postoji slava svetog Mojsija i Enoha. Rekao bi, niko ne slavi i ne moli se živo, našli su da se mole mrtvome. I onda smo tako počeli da razgovaramo o tome i u tom je bila ovde sveta večera i pastor Saša je govorio i to večer je prvi put slušala propoved iz naše crkve preko interneta. I onda smo otvorili Bibliju, interesantno, imaju veliku Bibliju u kući i moja tetka i rekao sam je, hajde da počnete da čitate od Novog Zaveta, pa ćete videti. Uskrs je bio tada u ovom zapadnom delu sveta, oni su se pripremali. I o kakvim zečevima, jajima i o svemu tome pričamo. Bog je dao, Otac Nebeski je dao svoga Sina da umre, da nas spase i mi imamo danas mogućnost da se njemu obraćamo, a mi se obraćamo svima, samo ne njemu. I to je bio trenutak kada smo se i molili i kada se ona priključila našem Facebooku i tada je prvi put su pratili propovedi, pitali gde mogu da slušaju dalje propovedi. Ja sam im kazao na YouTube našem da odu i da tamo može da sluša propovedi. Vidim sada da sluša neke propovedi, da lajkuje. A molimo se. Pitao sam se uvek zašto moramo da dođemo neki put u situaciju života i smrti da bi se setili da se molimo našem stvoritelju. Ali nekoga Bog možda i pusti da dođe u takvu situaciju zato što mu je stalo da ga spase. I jednu priču bih želeo da vam pročitam sada, da razmišljamo o našem nebeskom ocu i mi kako se odnosimo prema našem nebeskom ocu. Ali priča govori, bio je jedan stariji čovek po imenu Jerry koji je živeo u Americi, sin mu je živeo na selu, sin mu je živeo u gradu, malo dalje od njega, i jednoga dana Jerry odlučio da ode u grad da poseti svoga sina. Otišao je do mesta koje je bilo adresirano na pismu koje je dobio od svoga sina. Uzbuđen, Jerry je pokucao na vrata, ali nažalost osoba koja je otvorila nije bila njegov sin. Da li ovde živi moj sin Thomas, upitao je Jerry. Ne, on se preselio, odgovorio je ovaj čovek. I evo, razočaran, hteo je da se vrati nazad, ali komšija mu je prišao i rekao gde se njegov sin preselio i gde radi. Jerry je zahvalio i krenuo ka kancelariji gde mu radi sin. Na recepciji je pitao, možete li mi reći gde je kancelarija od Tomasa, ja sam njegov otac. Molim vas, sačekajte, odgovorila je recepcionistkinja i okrenula broj telefona. Ovo iščekivanje je trajalo kao večnost. Tomas je bio iznenađen, rekao je recepcionarki da pošalje njegovog oca kod njega direktno u kancelariju. Suze su potekle niz Jerryjeve obraze kada je ugledao sina. Tomas je bio srećan što vidi oca. Razgovarali su, a onda je Jerry upitao, sine moj, da li bi mogao da dođeš u kuću bar na dan? Bio sam odsutan veoma dugo, mnogo nam nedostaješ. Ne, oče, ne mogu doći, toliko sam zauzet radeći da je jednostavno ne mogu ostaviti ovaj posao gde radim sada. Jerry se samo nasmejao, onda ću večeras vratit ću se u naše selo. Možeš ostati sa mnom nekoliko dana, rekao mu je Tomas. Ne, sine, ti si prezauzet sa svojim poslovima, star čovek poput mene samo bi ti bio na teretu i smetao. Neko vreme je prošlo i Tomas se osjećao loše što je odbio oca.
Uzeo je godišnji odmor kako bi posetio svoje roditelje u svom domu. Kada je pošao kući, njegovi roditelji nisu bili tamo. Pitao je komšije šta se desilo, moji roditelji mora da su ovde, gde su? Komšije su mu dale adresu kuće gde su se njegovi roditelji preselili. To mesto je izgledalo kao groblje i Tomasove oči su se napunile suzama. Otac mu je mahnuo, a onda su se zagrlili. Jerry je pitao, kako si, nisam očekivao da ćeš doći na ovo mesto. Tomas je bio postiđen, pognuo je svoju glavu. Šta, nije u redu, sine? Da li si se nešto desilo? Upitao ga je otac. Ne, oče, samo nikad nisam mogao da zamislim da ću te zateći na ovakvom mestu, rekao je sin. Jerry se nasmeo, uzeo sam pozajmicu za tvoj fakultet, a onda opet još jednu pozajmicu koju si hteo da kupiš novo auto. Kamata je rasla i više nisam mogao da je otplaćujem. Nisam hteo da te uznemiravam sa ovim problemom, tako da ti nisam ništa kazao kada sam bio kod tebe. Na kraju sam morao da prodam našu kuću i celu farmu kako bih vratio pozajmicu u banci. Tomas je šaputao, pa trebao si mi reći, oče. Jerry se okrenuo i rekao, ne sine, bio si prezauzet svojim poslovima i bio si pod stresom. Želeo sam da budeš srećan, pa sam zato ćutao. Tomas je čvrsto zagrlio oca i jecao je na sav glas. Nisam imao pojma, oče, molim te, oprosti mi. Jerry se nasmejao i rekao, nema potrebe za time, sine. Ja sam srećan sa onim što imam. Jedino što želim jeste da budeš malo sa nama. Mnogo te volimo, ali u ovim godinama teško nam je da putujemo kako bismo te videli. Roditelji će uvek biti tu i dati sve što mogu kako bi nas učinili srećnim. Ali često ih uzmemo zdravo za gotovo i ne cenimo što imamo sve dok ne bude prekasno. Kada kreneš putem uspeha, nastavi tim putem. Ali nikad nemoj zaboraviti svoje roditelje, jer su oni pravi razlog tvoga uspeha. Ovih dana sam razmišljao o mojim roditeljima, posebno o mom ocu, koji nije bio u situaciji da bude ono što bi trebalo da bude, a to je da bude otac. Ali sam se utešio time što mi imamo nebeskog oca svi. I mnogo puta na ovoj zemlji se ponašamo tako da zaboravimo na našeg nebeskog oca. I zato Bog mora da nas podsjeća na ono što dolazi. Zato imamo ovu priču koju smo proučavali o tim žišcima, o tom svetom duhu, tražimo, a njega ćemo dobiti samo u zajednici sa našim nebeskim ocem. I moja želja da vas pozovem i da pozovem sebe, da se molimo našem nebeskom ocu, da održimo tu zajednicu sa njime i da se molimo za mnoge koje će Bog spasiti u poslednjem trenutku, možda njihovog života. Ali nemojmo da smo kao ovaj sin koji je stalno zauzet, koji nema vremena za svoga nebeskog oca. Naš nebeski otac nas voli i ljubi i želi nam dobro i želi da nas spase. Ali nas neće primoravati da mu se obraćamo, da mu se molimo. On želi da mi to dođemo iz našeg srca. I zato bi vas pozvao još jednom, molimo se našem Ocu Nebeskom koji će nas i dalje voditi, čuvati i brinuti o nama da možemo stići u njegov dom.